Dobro jutro još jednom. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić je naš gost. Specijalni gost. Specijalni gost i to u ovom trenutku kada imamo dobre vesti. Svakako vi ste se sada vratili. Ono što smo mi čitali ovih dana jeste da je Venecijanska komisija dala pozitivno mišljenje o nacrtu akta za promenu Ustava. To jeste bitno. Sada mnogi se pitaju zašto je to bitno. To nije nešto što je obavezno, ali svakako dosta utiče na neka druga mišljenja kasnije tokom... Pa znate šta, Venecijanska komisija je jedno telo koje je telo Saveta Evrope. Znači, svaka zemlja daje po jednog člana i jednog zamenika. To su, naravno, uglavnom profesori, eksperti, uglavnom ustavnog prava i tako dalje. I oni služe da daju određena mišljenja o pojedinim pravnim pitanjima, odnosno aspektima određenih zakona ili ustavnih promjena za sve zemlje koje su članice Saveta Evrope, a to su gotovo sve zemlje Evrope. Znači i šire nego što je Evropska unija. Međutim, znate kako, kao što vi kažete, kao što ste rekli, verovatno tu ne dospevaju na raspravu sada zakoni baš koji dolaze iz Velike Britanije ili iz Francuske ili ne znam ja, iz nekih, iz Nemačke i tako dalje. Oni su priori u redu. Da, nego uglavnom se bave tim zakonima ovih zemalja koje, eto, pretenduju da ispune određene kriterijume i onda se Evropska unija veoma često poziva na stavove Venecijanske komisije i zato je za nas to bitno da je Venecijanska komisija dala pozitivno mišljenje ovog akta, jer je ona utvrdila da je pre svega to pozitivno, a drugo da je i sama javna rasprava o svemu tome bila veoma inkluzivna i veoma transparentna i široka. I za nas je to bitno zato što znate da je ova cela priča je započeta još pre 10 godina odmah posle donošenja novog ustava. Međutim, mi nismo bili baš previše ažurni da ispunjavamo te kritike i Evropska unija je u svakom svom izveštaju to spominjala da mi treba da promenimo ustav. Da budem sada precizan, uglavnom se ove promene odnose na pravosuđe, odnosno na način kako se biraju sudije i tužioci. I sastav Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva, odnosno kako se do sada zvala Državno veće tužilaca. U tom pogledu se Skupština razvlašćuje. Ja sam to njima tamo i rekao, mislim, nemojte da mi očekujete da mi sa pesmom kao zakonodavnu vlast prihvati da se odriče dela svojih ovlašćenja, a naročito zato što to nije baš praksa u svim zemljama Evrope. Ali, još jednom ponavljam, pošto je to nama bitno zbog koraka dalje ka Evropskoj uniji, otvaranja novih poglavlja, pošto je to nama bitno između ostalog... Hoćemo biti privlačni sada za strane investicije. Pa da, da, svakako, zato što ćemo mi sada, naša ocena će biti, znači, čim je ocena Venecijanske komisije pozitivna, to će biti dobra osnova da i Evropska unija u svom izveštaju o napretku, koji će biti objavljen, ja mislim, već sledeće nedelje, da to konstatuje. I ono što nas sada čeka, i to je, na primjer, zanimljivo, to je još jedan od paradoksa koji mi imamo, a to je da, znate, novi ustav je novi, sad pod znacima navoda novi, 2006. je bio, on je menjao taj Miloševićev ustav takozvani koji je pisao Ratko Marković i tada je promenjen način, odnosno kriterijum za uspeh referendum. Referendum, da, to je... I referendum je po tadašnjem ustavu bilo je potrebno da izađe više od 50% građana. Ovde novim ustavom se to menja i treba većina da je uspeo ukoliko većina od izašlih. Ali zakon o referendumu je morao da bude promenjen u roku od godinu, dve dana. Evo koliko je prošlo godina, 14-15 godina, nije još taj zakon promenjen. Hoću da kažem koliko smo mi vodili računa o svemu tome u našoj prošlosti i mi sada smo u trci sa vremenom da promenimo taj zakon da bi uopšte mogli da održimo referendum. E sada, i za taj zakon nam je isto potrebno mišljenje
Venecijanske komisije. Tako da, ono što je bitno, ja sam fokusirao da Skupština učestvuje u ovome i da razgovaramo, da kažem, sa glavom, odnosno sa rukovodstvom Venecijanske komisije. Ja sam učestvovao, ministarka pravde je učestvovala na sednici. Gospođa Popović. I mi smo imali veoma, veoma smo dobro primljeni od svih drugih, od svih ovih eksperata. I ja sam tu rekao da mi ne smatramo njih za sada neku drugu stranu, nego da mislim da bi bilo dobro da o svemu što imamo, što bi trebalo da raspravimo, da od samog starta i jedni i drugi imamo u vidu naše međusobne odnose i stavove i da, tako da se nadam da će i zakon o referendumu dobiti pozitivno mišljenje. Kada to možemo, kada ćemo to znati? To moramo hitno, zato što, znate, mi imamo taj problem što mi moramo da završimo ustavne promjene pre... Pa moramo hitno, pa rekli ste koliko prošlo pre toga, da, sada... Zato to je neshvatljivo, znate, i sad onda, sad vi kažete njima mi moramo hitno. Oni kaže, pa čekaj hitno, vi od 2006. čekate, sad vam je to hitno. A ja im onda moram da im objasnim da ako želimo da se izvrše ustavne promjene, ako želimo da ovaj saziv parlamenta izvrši te ustavne promjene, to mora se desiti pre raspuštanja Skupštine. A to znači do polovine februara, najdalje. A to znači da se održi referendum i da Skupština proglasi ustavne amandmane. E onda može se raspustiti. Ako, na primjer, se desi da mi to ne stignemo pre izbora, onda sljedeći saziv Skupštine mora iz početka da počne celu proceduru. Ne može sad tu da se nastavi. Nego uglavnom svi zakoni... Pa hoćemo, ako od nas ne zaustavi ovaj zakon o referendumu. Ali eto, baš zato sam i rekao da je veoma važna ta poseta Venecije i učešće na tom sastanku. I, da ste spomenuli i to, oni su ja sam pričao i o tome da je to jedan od važnih uslova i svesni su oni toga i mi smo, pošto to sada radi Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, oni su već su ugradili u novi nacrt tog zakona značajan deo onih primjedaba koje je Venecijanska komisija dala. Znate, ne vredi se sa pravnicima mnogo ubeđivati i nadmudrivati. Pa to je kao kad dođete kod doktora i imate ovaj... Tri doktora imaju vjerojatno pet nekih teorija, tako i kod pravnika. Vi imate i sad, ako vi njih ubeđujete da to nije baš tako kao što jeste. To je kao da u sebi zadajete neku smrtnu pravnicu. Još gore i još više da ostanu pri onome. Znači, mora da se... E, tu je veoma važno da smo mi taj pristup promijenili i da imamo jedan veoma konstruktivan i fleksibilan odnos u smislu toga da shvatamo da smo mi jedni drugima od pomoći. A ne sada da, niti da ih podcenjujemo, niti da ih sada precenjujemo, da oni misle da sad su oni gazde ovde, da će oni da daju neke svoje konačne ocene i tako dalje. Znači, to su dobre vesti, ali treba da se nastavi dalje. Nama je cilj da nastavimo, da to nam bude jedan od osnova da dobijemo, na primjer, otvaranje nekih poglavlja ili klastera. Što naravno nije lako, zato što taj deo uvek zavisi od ocene celokupnog nekog segmenta, šta se trenutno dešava uglavnom oko Kosova. I taj naš put evropske integracije je uglavnom žrtva svih ovih problema koje postoje. Pa evo, vi ste rekli da međunarodna zajednica mora da se odluči ili rat ili mir i da stvarno ovi sukobi koji se dešavaju, prvo one provokacije na administrativnim prelazima, pa i onda ova dešavanja kod apoteke gde je jedna žena poginula, a jedan čovek je Srbin je teško ranjen. Pa znate, ja to razumijem. Da se mi razumijemo. Znate, niko sada u Srbiji ovde ne osporava potrebu da se policija bavi borbom protiv kriminala, protiv šverca i sve ostalo. Ali čekajte, pa to sam baš upravo htio da kažem. Malo je butantno da neko govori o tome da je sada glavni kriminal na Kosovu, sada te apoteke ili... Mislim, to je smešno. I to je samo jedan alibi da se uopšte dođe do... Da se iskoristi način kako da se dođe do severa. I to je nešto što sigurno narušava mir i stabilnost na Kosovu i Metohiji
I zato sam i rekao da međunarodna zajednica ima važnu ulogu upravo zbog toga što ona mora da da neki ton šta hoće tamo. Nije sporno da je Kurti slučaj sam za sebe. Mislim, težak slučaj. Ali nije samo to. Kako to težak? Pa težak slučaj u smislu toga da on prvo ima mesijansku svoje shvatanje uloge kao mesije. Da je on jedini prvi demokratski, najpoštovani, najbolji. Među najboljima. I među ostalog, godinama su tu za njega pričali da on eto kao nije on iz rata. Pa kako nije iz rata? On je bio uhapšen upravo kao pomagač Demačija i bio i toj studentskoj uniji i tako dalje. Njega je Koštunica, ako ne, Koštunica ga je direktno pomilovao. E sada, to on stalno koristi kao način svog funkcionisanja i on se neće drugačije ponašati sve dok mu neko ne zapreti. E sad, to je sad situacija. To je ono zašto sam se ja obratio na ovakav način da Zarodna zajednica, odnosno njihovi mentori, morali da im kažu, slušaj, ili će da bude ovako, ili će da bude onako. Znači, nema tu sada... A ne, oni dođu i sada se ponašaju kao onaj savet mudraca na Tibetu, kao i sada... Zaseda. Filozofske i sada pozivaju na mir u svetu, ne znam, mir kao kad... Mi sveta, pa znate ono... Dobro, to su lepe poruke. Mir u svetu i sve ostalo. I onda kažu obe strane, sve strane kaže da... Sve strane, to je, znate sad, vi imate situaciju da neko vam stalno pravi probleme, maltretira vas sve i sad dođe i kaže mir svima. I to je rešeno. I to je rešeno. Da. I to tako će trajati do prvog sljedećeg. Zato je bitno da međunarodna zajednica bude svesna svih problema koje postoje. Danas su tamo izbori. Lokalni izbori. Da, mnogi su povezali, ali ovo su ipak mnogo, da kažemo, jači incidenti da bi bili povezani samo sa tom, da kažemo, predizbornom kampanjom. Da. Kao što sam rekao, postoje stvari kao što to što radi Kurti, taj način, manir ponašanja. Ali nije samo u Kurti, nego tako je i u Hrvatskoj, pa i u Crnoj Gori, pa evo i kod muslimana, znači kod Bošnjaka. Znači u kom smislu da to nije samo stvar predizborne kampanje, to je postao manir ponašanja. A to znači matrica da oni Srbe kritikuju, pljuju, optužuju, satanizuju, pa ovdje čak i fizički napadaju. I da je to sve dozvoljeno. I onda neko to kaže, to je, kaže, predizborna kampanja. Ma kakva predizborna kampanja? To je reč o tom jednom maniru. Ispade da im predizborna kampanja ne prestaje. Absolutno. I posle i preizborna. Tako je. Bitna je poruka Srpske liste koju smo čuli, iako... A bilo je, zato što mislim da je ta poruka veoma važna, zato što, znate, u celoj ovoj reakciji na ovo što se desilo na severu, bilo je i takvih ideja i razmišljanja o tome da li da se učestvuje ili da se ne učestvuje na ovim izborima. Mislim da to ne bi bilo dobro za Srbe da sada ostanu bez legitimno izabranih predstavnika. Zato što time bismo se naljutili u stvari sami na sebe. I sami sebi bi naneli najveću štetu. Tako da mnogo je bolje da se učestvuju i zato ja želim i da iskoristim i ovu priliku da pozovem sve Srbe da glasaju za Srpsku listu. Veoma je bitno da izađu na izbore, da glasaju za Srpsku listu. Veoma je bitno da taj legitimitet se još jednom potvrdi i da veruju svom državnom rukovodstvu da će osnovni princip našeg političkog delovanja u narednom periodu svakako biti zalaganje za zaštitu nacionalnih i državnih interesa. Nema priznanja nezavisnosti Kosova, nema kompromisa koji bi bio na štetu Srba. Tako da to su neki temeljni principi
od kojih mi ne odustajemo, ali nam je potrebno da Srbi imaju svoje mehanizme političke borbe. A to su upravo, zato su ovi izbori. Ako se mi vratimo na ono što nas tište ovako ovim predzimskim danima, šta vam priča gospodin Bajatović posle povratka iz Rusije? Bili ste kad je predsednik Vučić organizovao večeru i Lavrov, kad je bio tu, vjerojatno ste i tu čuli neke... Pa jasno, nekoliko stvari. Znači, prvo, ja sam bio, pre toga je Juri Ivanov, koji je kopredsednik Mešovitog komiteta, a ja sam to bio, kao što znate, dugi niz godina još od Šojgu, pa danas sa srpske strane. Sada više nisam, pošto nisam u vladi, i mada me i dalje svi zovu ministre. Meni neprijatno. Umesto predsedniče. Pa ne, meni neprijatno da ih opominjem da više nisam ministar, a i glupo mi je sada da misle da ja volim da me zovu sada predsedniče, jer to je drugačiji način funkcionisanja tih institucija. Ali sada više nisam u tom komitetu za saradnju sa Ruskom federacijom, ali mi je onda svratio u Skupštinu, kako radi uvek kada dođe, da se sastanemo. I preneo mi je da je bio kod Vučića i da je kod predsjednika Vučića je upravo završio taj sastanak i da su razgovarali na tu temu. Na ovu temu, znači, gasa i uopšte cena gasa. I da je on rekao da će preneti Putinu da Srbija treba da ima najnižu cenu gasa u Evropi. Drugi događaj je bio poseta Lavrova, odnosno večera koju je organizovao predsednik Vučić. Bili smo Milorad Dodik i ja. I tu je bilo više tema. Naravno, sve su teme veoma ozbiljne, od pitanja Kosova i Metohije pa do Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, odnosno svih tih događanja koja se dešavaju u Bosni i Hercegovini, koja mogu da opasno destabilizuju situaciju, a to je to zalaganje za potpunu, za, tako kažem, malu preformulaciju dejtonskih ovlašćenja, odnosno da se smanje malo nadležnosti Republike Srpske, što mislim da nije realno da uopšte neko razmišlja na tu temu. Zbog čega? Na osnovu želje muslimana. A opet, sa druge strane, i Hrvati imaju određene zahteve za promjenama, ali oni se tiču isto, oni se tiču odnosa sa Bošnjacima. To znači da oni nemaju svoj entitet i oni su stalno nadglasavani u okviru te federacije. A imaju i svog predstavnika u predsjedništvu koji uopšte nije njihov predstavnik. Tako da, razmatrali smo sva ta pitanja i tu je zaključak u stvari bio da mi, Lavrov je upoznat sa celom tom situacijom i zaključak je tu bio da on prenese Putinu da bi bilo veoma važno od velikog interesa zbog svih ovih tema, od energenata pa do pitanja Bosne i Hercegovine i Kosova i Metohije, da se organizuje taj susret sa predsjednika Vučića sa predsjednikom Putina. Očekuje se 25. Pa to je neka najava sada, verovatno. Da li očekujete da će se i dogovoriti oko neke povoljne cene? Pa to je sada pitanje kako će se odvijati i kako će se uopšte odvijati ta priča na svetskom. Da, kad je ta ekonomska strana u pitanju, onda su svi zaista gledaju interese svoje države, što je normalno. To je sada, znate, uvek postoji, Rusija je dugo godina bila opterećena niskom cenom, padom cena nafte. Pa dobro, to su i koristili protiv Rusije. Jeste, i sada imate tu situaciju da je ovo neka prilika. Da je kod Rusa i noži pogače. Opet, pa znate, tu je Angela Merkel jednom je pričala nešto i stavno, pa se naljutila i rekla da neće da kupuje ruski gas, a onda je Putin rekao, pa ne moraš, a morat ćeš ruska drva. Ako ne kupiš ruski gas, jer u suštini takva je geopolitička situacija i strateška situacija i takva da Evropa nema u stvari odakle da
uključujući i Srbiju, ne imao dakle da kupuje gaz, osim od ovih već izvora koji su poznati. A nešto ti izvori su Amerikanci nudili. Pa znate šta, to je sada jedna ideja koja o kojoj bi trebalo puno da se raspravlja i da je pitanje kako će to uopšte u budućnosti funkcionisati. To može da bude aktualno za 10-20 godina, ali u ovoj sada situaciji vi ne možete da kažete uključit ćemo mi grejanje za 10 godina, nego mora da rešite problem. A Evropa ima, bez obzira što neko misli da sada Evropa 100% uvozi gas iz Rusije, ne, ona uvozi negde oko polovine ukupnog gasa. Ima ona i druge izvore, to je tamo Norveška, Norveško more. Znači, mi smo imali tamo Norveška, ja sad to ne znam. Guta je malo stariji, verovatno, od mene, pa možda pamti da je Norveška bila izuzetno siromašna zemlja. Dok nisu svoje... Da, Norvežani, da smo mi njima slali pomoć. Dok nisu otkrili naftu i gas. Sad kad su otkrili naftu i gas, oni imaju, kaže, obezbeđeni bruto društveni proizvod za 10-20 budućih generacija da ništa ne rade. Ne znaju gde da potroši. Ali sad oni imaju političke i pokrete, i ekološke pokrete koji se zalažu da se zabrani eksploatacija nafte i gas. E sad, možda zamislite kakva je sve to konfuzija na toj političkoj sceni. Onda imate, znači, imate norveški gas, ali imate i gas koji dolazi iz Afrike, to je, ja mislim, iz Alžira. I imate i neke najave, sećate se da je bilo ranije tih najava, nekog drugog pravca za gas koji bi išao tamo ka Iranu. Ima i u Kataru. Da, Katar spominju. Jeste, ali sve je to sada na bazi nekih pretpostavki i daleko od realizacije. Ono što je nama bitno, to je da je ovaj turski tok ipak nekako došao do nas. Zaživeo nekako na jednu ideju. Imali smo velike obstrukcije kad je reč o južnom toku. Sećate se da je severni tok je bez problema izgrađen, ali odnosno Amerikanci su se bunili, ali Evropljani su to odbili zato što to njima je u interesu. Ali kad je Srbija došla na red, onda su Bugarskoj rekli da ona ipak ne da da prođe kroz Bugarsku. I Bugarska je praktično uništila južni tok. E onda kasnije su shvatili da ipak malo su možda uradili na svoju štetu i pristali su da prođe taj takozvani turski tok. Pošto mi smo u takvoj situaciji da mi ne možemo direktno sada da imamo vezu sa Rusijom ili, ne znam, sa Turskom. Mora da pređe preko neke zemlje. Tako da, eto, priveli smo kraju. Taj naš deo je praktično doveden potpuno u funkciju. I sada je ta tema o kojoj smo na početku govorili, a to je tema dogovora o ceni gasa. Jer mi imamo... Srećom imamo taj potpisani ugovor. Do kraja godine. Dobro, ali to je bilo ugovor. Znate šta, taj ugovor je... Mi smo stalno to tražili i stalno dobijali tu vrstu ugovora. Znači o garantovanoj isporuci i ceni gas. Naravno... Dobro, predsednik je rekao da mi imamo i rezerve u tom smislu. Pa imamo rezerve, ali znate šta, ali... Pa nisu toliko velike, ali i jesu velike u smislu toga dovoljne za, ne daj Bože, ali nikad ne treba koristiti te rezerve, zato što bi one se zovu rezerve upravo zbog nekih teških situacija. Nismo mi ni ovo nama prvi put, sećate se da je bio blokiran gasovod jedno vreme preko Ukrajine. A bada je ovaj tok i napravljen kao alternativa. Da bi se izbjegla Ukrajina, jes, apsolutno. I to je suština. Ali nadam se, znate, mi, Rusija i mi smo prijatelji. I taj prijateljski odnos će sigurno imati značajno... Pa i sam taj čin da predsjednik ide na razgovore... Će imati velikog značaja, naravno. Ne možemo imati nekada nerealno očekivanje. Pa to upravo sam teo da kažem. Znači, znate, mi smo imali, Biden je lično nekoliko puta rekao predsjedniku Vučiću i meni,
još dok sam ja bio premijer, pa kasnije kad je Vučić bio premijer, sećam se, zajedno smo pričali sa Bajdenom u Minhenu, na Minhenskoj konferenciji, i on svaki put, pošto to znate kako svi mu to pripreme, ovi analitičari i šta on treba da priča. I on nikako ne zaboravlja jednu stvar, a to je američki gaz. I problem je o tome sada, ako ga vi pitate, gdje je taj gaz, ajde, nema nekih problema. Pa dobro, ali to je tečni gaz, znači to je sada nešto što tek treba da, pa da se napravi terminal na Krku, to je u Hrvatskoj, pa odatle da se distribuira za Srbiju. Znači, a i sada vi kad bi rekli, ajde, hoće. Kad će da bude? I po kojoj ceni? I po kojoj ceni? To je znači pitanje, pitanje na koje nema odgovora. Tako da to su sve nerealne priče o tome da će sada neki drugi izvor gasa da dođe. Toga nema. Znači jednostavno nije, nema. Pa ja sam se, ja se sećam kad sam sa Millerom pričao u sve to u toj funkciji kao predsjednika mešovitog komiteta i sada pominjemo taj gasovod koji je išao, koji ide iz Azerbejdžana. I ja mu to pominjem za to da to ne ide preko Srbije. Što je tačno, taj gasovod uopšte nije planiran da ide preko Srbije. I on meni kaže da ti kažem nešto u poverenju. Mi, kaže, izvozimo gas u Azerbejdžan. Ja gledam, pa čekaj, šta to znači u stvari? Pa znači da oni nemaju dovoljno gasa, znači moraju da uvoze gas. Iako tako mišljenje nemamo, da. Hoću da kažem da oni uvoze dodatne količine gasa da bi mogli da zadovolje sve te, jer te rezerve, te izvori koje trenutno oni imaju nisu dovoljni da zadovolje te kapacitete. Da, da, ispadoše preprodavci. A do duše Srbija prema nekim procenama bi lepo prošlo što se tiče te tranzitne takse. To neke procene su... A to je sada druga vrsta biznisa. Ovo što smo do sada govorili jeste za gasovod za naše potrebe. Da ne možemo tražiti sad neku nižu cenu da bismo dali. A druga je stvar, znači za transport gasa, zato postoje posebne tarife i to je nešto što sigurno što bi Srbiji donelo velike... Na čemu će zaraditi? Na čemu ćemo zaraditi? Mislim što je normalno. Zato je sve i praviti. Da. Gasovodi na kraju krajeva. Kako neki 180 miliona evra na godišnjem nivou. To je sve transparentno i prirodno, svaka država. Znate, ta investicija mora da se isplati. To su ogromne investicije. Pa da. Znači, izgradnja gasovoda, to su ogromne investicije. I evo samo za kraj, mnogo se pričalo o tom međustranačkom dijalogu i vi ste sada, evo, pre dva dana, čini mi se, pozvali opozicione stranke da predlože članove za nadzorno telo. Nema mnogo vremena dokle se stiglo s tim i zašto je bitno da se to sad ispunje? Pa slušajte, ima vremena. Znači, sada da mi budemo načisto to, mi smo forsirali da bude 6 mjeseci pre izbora da neke stvari definišemo. I nešto smo uspeli da uradimo, nešto sada završavamo. Znači, ne postoji sada taj neki rok koji bi rekao sad, pa smada smo prekršili taj rok, pa eto, sada smo u velikom problemu. To je dobro da smo se negde kretali oko tog roka. Tu moram da kažem da ta dva toka dijaloga koje smo imali, da je taj tok dijaloga sa strankama bez Evropskog parlamenta bio mnogo širi, dublji i sadržajniji nego što su bili razgovori sa evroparlamentarcima, ali ne zbog evroparlamentarca, da budem iskren. Oni su odigrali veoma korektnu ulogu, znači oni su saslušali sve, oni su iz svih tih predloga koje su dobili izvukli nešto što je realno. Znači, nisu ti predlozi njihovi bili za nas jednostavni. Moram da kažem da tu ima stvari kao što je Republička izborna komisija prvi put sada, znači nikad se to nije desilo da on ima 17 članova, sada još 6 članova se dodaje iz članova opozicije koji nisu uopšte u parlamentu. Znači, RIK se sastavlja od predstavnika stranaka koji su u parlamentu. Znači, to su stručnjaci, odnosno kako li je obično? Ne, to su predstavnici. Tu ima dva tela koje su oni predložili. Jedna je Republička izborna komisija, to je 6 članova i 6 zamenika. A drugo je privremeno nadzorno telo za medije, gde 6 daje REM, a 6 ja predlažem
ali na osnovu konsultacija sa europarlamentarcima i ti ljudi bi trebalo da budu eksperti, odnosno da nisu kandidati za izbore, ali da su iz nekog opozicionog spektra. Da. I znate, i sad oni su nezadovoljni. Čekajte, vi imate sada... A što su nezadovoljni? Pa ovi iz... Zašto kažem? Pa ne. Ne znate, da. A nema objašnjenja logično. Zato što prvo njima ne odgovara uopšte da se kaže da su bilo kakav dogovor nešto postigli sa nama. Lakše je kritiku. Lakše je da nastupaju da su, eto, nema dogovora. Drugo, oni su hteli mnogo... oni su hteli da se prihvati neki od njihovih zahteva koji su apsolutno nerazumni, kao što je onaj zahtev da će se ministarstva za izbore, da ne znam, leteće one izmene uređivačkih timova i sve ostalo. To je nemoguće. Kad to europarlamentarci nisu prihvatili, oni su jednostavno... Oni sad su napali europarlamentarce da su maltene, oni se prodali Vučiću i meni, da sada, eto, šta smo to mi njimamo da mogu da prodamo. I na kraju, znate šta je na kraju bilo? Ja sam morao da branim europarlamentarce od ovih nekih iz opozicije, a oni su tražili da oni dođu. Oni su tražili da oni dođu. Pa im ne odgovaraju. Europarlamentarci su veoma razočarani takvom ponašanjem jednog dela. Tu pre svega mislim na Đilasovu i Jeremićevu grupaciju. Moram da kažem da je Tadićeva grupacija bila korektna i da su oni javno izjavili da će oni da daju svoje predstavnike. Znači sad smo došli do toga, do implementacije. I ja ću sutra imati sad telefonski, odnosno online, više ne kako se zove, video sa europarlamentarcima, da ih izvestimo o tome šta smo uradili u implementaciji. A zato sam je pozvao sve ove stranke da daju svoje ta imena za regulatorno telo. A mi ćemo do kraja nedelje održati i taj sastanak, pošto jedan segment tema smo mi prošli i na to se nećemo više vraćati. Ali postoji i druge teme o kojima smo pričali sa ovim strankama koje nisu htjele, koje su ili neke su učestvovali, ali neki nisu ni htjeli da učestvuju sa europarlamentarcima. Znači da definišemo šta još možemo da uradimo na poboljšanju izbornih uslova i tu bi trebalo da učestvuje i predsjednik Vučić i da još jednom sagledamo koja tu poboljšanja mogu da se izvedu i da, eto, niko sutra ne kaže da ima neki razlog ili alibi za bojkot ili za usporavanje rezultata. A u suštini oni traže alibi kako da se ne vidi... Naravno, to ne ide na ruku. Ne ide na ruku. Hvala mnogo što ste bili naš gost.